Jest teraz. Boże. Sudi Boris Pandža, reprezentativac BiH. Trenutno igrač Širokog Brijega, igrač Hajduka, Mehena i tako dalje, i tako dalje. Jedan veliki pljesak, molim vas, za Borisa, molim vas. Hvala mu što je došao. I ekipe, možete se slikati ispod ulica, pred ulica plakata. Tu je naš Bazina, on će vas slikati. Sve ekipe mogu se uskati, bit će slike na Facebooku, a možete i vi podići. No, no, no.
Woo!